došao na red ovaj divni volan da se rešava ovako. Evo, nažalost ne može da se nešto mnogo buđi ovaj volan ovde zato što ima ovaj stari ovaj sitan, ovaj malu rupu takozvanu i ne može najlepši volan da se stavi, tako da će morati da se stavi ovaj običan drugi volan koji je, pa može se reći, dobar u odnosu na ovaj nesrećni. Tako da šta moramo da radimo? Znači centralni šraf, evo tu smo spremili, treba vam ključ 24. Ja prethodno mora ovo srce da se izvadi odavde. Znači prvo idemo ovaj rad ovako, s ove i s ove, i onda mora da izađe ovako odozdo ovo. To bi bilo to. To bi bilo to što se toga tiče i ostaje centralni šraf ovaj u sredini da se odradi i volan može da izlazi napolje. Sad, ovo će biti malo zezanje. Pa, može se reći da ga i nisu baš fantastično ušrafili, mogu vam reći. Ništa ljudi, to bi bilo to. Popustili smo ovaj centralni šraf, sad može i prstom. Samo mora pazimo na onu maticu da je ne izgubimo, jer ne bi valjalo bez nje. I to je to. Sad može da izađe volan napolje. Boga mi, nešto vola neće. Ajde ništa, idem ja da skinem ovo sve, ne može baš sve jednom rukom. Pa stavljamo drugi volan za 5 sekundi. Evo nas. Novi volan je spreman. Ovo je fini, lepi, tvrdi, čvrsti. Nadamo se da će bolje da radi od onoga. Znači očistili smo ovde ovaj pipkić za sirenu, tako da to sve lepo radi kao što je radilo. I ništa, stavljamo novi volan. To je to. Naravno, sad u paket aranžmanu dođu matica. Čekaj, mora jedno po jedno. Matica, to jest šajbna prvo dođe, a za šajbnom dođe i matica. Ova centralna, da ne izgubimo negde usput volan. Naravno, terate prstom dokle može. Kad ne može prstom, prelazimo na ozbiljnija sredstva i moglo bi se reći volan zamenjen za 5 minuta. Tako da sad samo da vratimo ovo srce. Doduše sad ja ne znam koje mi je dobro srce, da li da stavim staro ovo ili novo, više ne znam i koje mi je koje. Novo je, čekaj, staro je palo negde dole, koje bolje je. Lepše ovo staro. Ništa, znači ovo uglavimo ovako, to je to i damo kontakt. Svira, radi. To je to ljudi, imamo novi volan. Mislim, stari novi volan. Sad ćemo da probamo da zamenimo, to jest nećemo da probamo, nego ćemo da zamenimo ovu lajsnu, ovu prag lajsnu, kao što vidite ovde. Ovde ni nema lajsne, ovo je neki ostatici od lajsne ovde. Ostao neki patrljak.
Pa i ovdje manje više do kraja nešto i ima od lajsna, nešto i nema. Zato će tu sada dođe lepo ova nova lajsna i to će izgleda nekako ovako. Mnogo bolje nego što je bilo. Ništa, za početak mora se skine ova stara nesrećna. Ovo je opet nešto šrafljeno. Kud koji mili moji. Ali dobro, šta da radim? Ništa bez šrafa. Tako da evo, ona je već ovdje nešto slobodna. Ili nije slobodna, ne znam, to ćemo da vidimo. Ovdje imamo još jedan šraf. Iskreno ne znam da li one uopšte idu na šraf ili je to neko stavljao. Da, one bi trebale da imaju ove svoje original, ali očigledno je lakše bilo na šraf sve. I da, imamo ovdje ovaj deo. Ovo nazovi parče lajsne, ne znam iskreno šta je ovo radilo ovdje. Ovo je stvarno smešno. Ali dobro. Ništa bez šrafa. Da, evo su ovi originalni za stavljanje lajsni, ali vidjet ćemo da li će to moći tako. Ajde sad da vidimo evo ga jedan original. Ovo. I sad vrlo moguće da i ovdje imamo jedan takav. Da. Dobro, znači imamo 3 originala. Ajde vidimo da probamo na te originale da nabuđimo ovo. Ajde odo ja da buđim ovo, to jest da vidim kako ću, pa se vidimo vrlo brzo. Tu smo. Nastavljamo dalje. Evo ljudi što je ostalo od ove lajsne. Mislim, manje više ništa. I naravno, ništa tu ne treba na šraf, sve to ima svoje kako se namešta. I su švabe blesave, evo vidite ovdje, znači ima 1, 2, 3, 4. Evo vidi se i ovdje napred. Znači 1, 2, 3, 4, 5 ovih ukupno ima. Samo ih škljocnete, imaju svoje rupe tu. Znači nema greške. Znači svako ima svoju rupu, naiđe na svoju rupu. I bukvalno pritisnete lajsnu i ona uđe na svoje ležište i to je to. Sad naravno što je nama uvek najlakše da sve stavimo na šraf, to je druga stvar. Tako da ljudi, ajde da ja nešto ne izlomim ovdje. Idem ja ovo lepo da upasujem, pa ćete vidjeti kako izgleda na kraju gotov proizvod. Ljudi, to je to. Evo je lajsna. Vidite kako sad lepo to sve ovdje izgleda. Kad se pogleda sa svih strana. Lajsna sve fino. Nemamo više ovdje onu rupu. Tako da dobro, naravno. To što treba da se usisa i sve to ćemo u nekom detaljnom čišćenju, ali evo. Lajsna je lepo legla. Nema šrafova, nema ničega. I to je to. Tako treba da bude. Još jedna zanimljiva izmena je da ćemo da umjesto ovih standardnih narandžastih pređemo na bele providne migavce. Tako da, evo, zamenili smo već sjelicu. Stavili smo umjesto ove obične narandžastu, pošto stavljamo ovaj providni. Tako da sad je ostalo samo da se ubaci još ovaj providni i to ima da bude bombon. Naravno,
to isto ćemo da uradimo i sa druge strane. Procedura nije mnogo teška, a mislim da ovo izgleda mnogo lepše ovako sa ovim belim. Mislim, malo je, što se kaže, modernije bar ovako posle 2000-te, mada ovo je auto neka klasika, sve je ono si modernog, ali tako da nema veze, nekako meni ovako delo je lepše sa ovim. A sad, naravno, mišljenja su uvek podeljena. Ne znam šta vi mislite, da li je bolje ovako kao standardno sa žutim ili ovaj fazon sa belim. Meni nekako mnogo lepše sa ovim belim. Eto ljudi, to je još jedna od izmena na Golfu. Nije neka velika, ali dobro. Malo po malo sređujemo situaciju. Evo ljudi, to je to. Prešafili smo na obe strane ove, da kažemo, lepe bele. I sad to nekako ovako fino izgleda kad se pogleda iz daleka. Tako da, eto, to bi bilo to. I'm the girl that they don't talk about quite